Uz Studente na sceni dobio je nagradu za životno delo od Filmskog centra Ni dinar za svoj novi film. Umalo je priveden zbog nedoličnog ponašanja, on. Postao je meta hajke najviših državnih funkcionera. Opet državni neprijatelj, a ličnost godine po izboru nedeljnika Vreme. Kako može i jedno i drugo? O delima i vremenima večeras razgovaram sa čuvenim Goranom Markovićem. Dobroveče. Mene su poslali iz štaba. Dijagnoza. Frustriran i agresivan, umetnički impotentan, bez nacionalnog identiteta. Ko je šmeker svetskog glasa, za kim šizi cela masa? Ukoliko zavede otvoreni teror, onda će to izazvati samo organizovanje ljudi u podzemni otpor. Ja se ipak nadam da Aleksandar Vučić pred očima ima Čaušeskov kraj i da će se povući bez krvi. Refleks mu je kao munja, za njim jato riba cunja. A neka mu je na čast što poziva na nasilno smaknjuće vlasti i na ubistvo predsjednika Republike. Na kraju krajeva pre toga je pozivao na ubistvo premijera Đinđića, pa su ga ubili. Hvala vam. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Ko je da sa u ekstazi kada preko stotke gazi? Mislite da me streljaju? Tako je, pozivam na vaše ubistvo. U ovoj zemlji postoji neko ko je važniji od samog Boga. Razumete? Kad porastete, kašće vam se samo. Gledali ste najnoviji film Doktor KD o jednom od najvećih srpskih jugoslovenskih reditelja. Ali njegov planirani film Doktor D ipak nećete gledati. Mene je lično zvala Jelena Trivan i pitala me jesi li odustao. Ideja je bila da ja odustanem od filma Gorana Markovića i da onda taj konkurs prođe. Uz obrazloženje producent je odustao i dobio sam preko nekih kurira razne primamljive ponude. I rekao sam ne, nisam odustao i neću nikad odustati. Ima vremena, mada ko zna. Država bi pre nego novac za film proslavljenom reditelju dala uput za ludnicu, jer ga u zatvor ipak nije oterala. Ja sam rekao, pa dobro, zašto? Morate da mi kažete zašto mi tražite ličnu kartu. On je rekao, zbog nedoličnog ponašanja. Ja sam rekao, kako mislite nedolično? Pa kaže, hodali ste po mostu. Ja sam iz toga zaključio da su oni zapravo nas pratili, da su oni išli zajedno sa nama ili iza nas ili ispred nas, ne znam. I sačekali su taj trenutak da mi izađemo iz gužve i da budemo sami, da Kosančića u vencu da nam priđu. I ja sam rekao da nemam nameru da mu dam ličnu kartu. On mi rekao, morate da mi date. Ja sam rekao, ne moram, uhapsite me. On je onda rekao, pa dobro, uhapsit ću vas. Ja sam rekao, pa uhapsite me, evo sad odmah. Nesuđenog pritvorenika i ranije su zamišljali kao jednog od stanara zatvorskih ćelija. Goran Marković vam je najveći budžetski parazit u Srbiji. Ne postoji veći od njega. Evo ga živi na RTS-u. Samo pogledajte šta sve radi na RTS-u. Režije. Pogledajte šta Goran Marković živi na RTS-u, ali mu država nije dobra. Vučić mu nije dobar. Ali kao buba pred spomenikom, nije se samo na mnogo načina osjećao Goran Marković, niti je on to svoje osjećanje tada podelio sa zamenikom gradonačelnika Beograda. Nije dobro, Gorane Srbine, kada bezbožnik spominje dušu, tako da tvoje pitanje gdje će mi duša ako se ne ogradim od odluke žirija koja će navodno uništiti Beograd, nije samo proizvoljnost filmadžija čije su stvaralačke bisage presušile, između ostalog izbjegavajući godinama političku dimenziju u tvojim filmovima i vjerovanju da je ta delatnost samo zabava.
Sada je politika postala tvoja sudbina, rođena u užasu praznine tvog filmskog žandra. Pomisao da ćemo možda prestati da hodamo, da će nam raja dozvoliti da pijemo vode, ulila mi je neku novu snagu i učinila da ne mislim na bol među nogama. Ostale su međutim to shvatili kao poziv za trku i krenuli u poteru za mnom. Potpora im je međutim krenula u susret. Podrška na desetine njegovih studenata, kolega, da mu odaju priznanje i uruče mu nagradu za životno delo, a onda i da ga odbrane. Kaže se, vrijeme će pokazati sve. Profesor Goran Marković je već ostavio svoj trag u beskraj. Ovo što se sada događa je besprizorno. Možda čak i nebitno. Psi laju, karavani prolaze. Profesore, svi smo uz vas. Dimitrije Đurić, N1, Beograd. Goran Marković, jedan jedini gost persona, emisije Persona non grata. Dobro večer i dobro nam došli. I hvala vam, znam da vam nije ni do čega, verovatno, ni do gostovanja. I nije, sve u redu. I nije. Ja se osjećam normalno. Jel da? Pa, znate šta, evo, psi su utihnuli, čini se, i karavani su otišli i nekako sa rediteljem je normalno početi razgovor ako vam je ovo nagrada po redu ili film. Ali s vama nešto sve naopako. Ja mogu vas da pitam, a koji vam je ovo napad, govor mržnje i podmetanje po redu? Brojite li to? Pa, prvi je bio 1993. godine, kada sam bio sa jednom grupom, beogradski intelektualci su išli u Pariz da pokažu da su Srbi i drugačiji. To je bio beogradski krug. Nas nekoliko smo išli. Kad smo se vratili, bili smo jako napadani. Baš onako. Čak je jedan poslanik tražio da se otvori, da se oformi anketni odbor za ispitivanje naše veleizdajničke delatnosti. U to vreme... Koji narodni poslanik? Pošto to ostala enigma. Da je to bio vaš kolega? Da. Jeste? Da. Nije realist. A što nećete da? Pa, ali onda... I onda je... Što ga čuvate? Mislim, ne, nije važno. Nisam planirala to da vas pitam, ali... Ne, već sam nekoliko puta... I to bio... vaš glumac iz vaših filmova? Igraju pet mojih filmova, da. Dobro. I, i onda u to vreme za veleizdaju bila predviđena smrtna kazna. Postojala je smrtna kazna. I ja sam se, Boga mi, dosta uplašio. Onda mi je ta osoba koja mi je to javila iz Skupštine rekla, čekajte, treba da se izglasa. I onda su odbili poslanici da to izglasaju. Čak su i radikali glasali protiv. Znači, to je bilo nešto lično. To je bilo prvo? Da, to je prvo, ali bilo je, Boga mi. I onda sam jednom bio i uhapšen, ali ne zato što je baš hteo neko da me uhapsi, nego sam snimajući jedan film koji se zvao Nevažni junaci, hteo sam da snimim jednog valjevskog pobunjenika. Makija. I onda on je bio u zatvoru u Valjevu i onda smo mi došli do zatvora i probali smo da ga snimimo i onda su mene i asistenta kamere pritvorili i tako. Dakle, ništa baš nije bilo naročito, ali bilo je nekoliko puta. Pa da, a da li broj, pošto znam da nagrade odavno ne brojite, ali da li brojite ove napade na vas? Pa ne, mislim. A da li ste sada primetili da je bilo ipak nešto drugačije. Da li smo uspeli ono što je poslato? Šerbedžija je rekao, čuvaju te tvoja dela, tvoje filmska ostvarenja. To je bila njegova poruka. Ja. Da li ste u ovom trenutku, u ovom napadu, u ovom osetili da je ipak javnost više ustala nego ranije? Svakako. Ja to osjećam i na ulici. Meni prilaze ljudi i pružuju mi podršku. Nepoznati ljudi. I to stalo već nekoliko dana. Ali to nije ono što ja mislim da je suština. Ja mislim da je suština to da je ova vlast bila u nekoj vrsti panike. Verovatno se radilo o tom
toj termoelektrani i tako dalje i o Mićinim poslovima. I onda su brzo, postoji verovatno neki skup ljudi koji se bavi time, brzo su pokušali da iščeprkaju neku senzaciju, nešto što bi pokrilo to. I onda su u našem intervju našli su jednu rečenicu koju su potpuno preokrenuli, izvrnuli, vi ste sad ovde citirali, videli ste, to nije nikakav poziv na streljanje. I onda su počeli tu mantru kako ja hoću da streljam predsednika. Mislim, ja da streljam predsednika. Ali kako vi saznajete za to? Pošto mi delujete kao čovjek koji svakako nije na Instagramu, niti prati doktorku Kisić. Kako do vas dolazi ta informacija i kako vi odjednom kažete, čekaj, jeste se vi pitali šta sam to uradio pa sam postao onaj koji hoće da strelja? Pa ne, nisam. Video sam odmah da je konstrukcija potpuno idiotska. Stvarno moram da upotrebim tu reč, ako ne volim teške reči. Baš je onako glupa. Pogotovo taj rečnik koju ona upotrebila, ona ne može upotrebljavati te reči, ne zna ih. Nisu iz njenog sveta. Da ne govorimo, ne znam, umetnički impotentan, šta znam, vezuje znači umetnost i ove polne odnose. Hoćemo da je kažemo koje ste samo filmovi, ona je 79. godište, vi od tada snimili. Pa nema veze. Nema, stvarno. Ali nju je neko očigledno u toj brzini, u toj panici, u tom, daj da konstruišemo nešto, neko je izdiktirao imena neka, Bernard Henri Lévy, onda ta stalna laž koja već traje, već dugo, da sam ja kao optuživo nešto Zorana Đinđića. Zoran Đinđić je bio moj jedini političar kome sam se divio. Ne samo zato što je političar, nego zato što je filozof. I, kako da kažem, to što sam ja rekao u Peščaniku pre ne znam koliko, 20 godina, da bi bilo lepo da se pojavi još neko kao on, da mu bude protivnik, da mu bude rival. Tako je, oni su iskoristili i ova predsjednica vlade je rekla tu, stvarno ne mogu drugačije da nazovem nego gadost, da sam ja napadao Đinđića, a onda je on ubijen. Dovelo u vezu to. Niti sam ga napadao, niti ja imam vezu. Nije samo ona, profesore, znači nije samo ona to rekla, to su redom govorili i u Skupštini i praznim televizijskim emisijom. U Skupštini to što govore, to je stvarno, mislim, to je polusvet, jel? A da li vam je zanimljivo kada Basar, Svetislav Basar, da napiše da afera Čaušesku, misleći i na vas, traje, malte neće potrajati duže od afere Rio Tinto i onda kaže vama, a Gorane, ako hoćeš da znaš, pa na crtu mu je izašao Aleksandar Vučić. Đinđiću. Kako to? Ne znam da li ste pročitali, ali to može na dva načina da se čita. Ne čitam Basar od kako je prešao u druge novine. Evo ja prenosim, izvini. Da, i ne mogu, mislim, mi smo ovako drugovi, prijatelji. Ne verujem da je imao neku zlu nameru prema meni, ali ko će znati šta se u njegove glavi dešava? Da, ali znate šta je to? Kako se stigne od reči nadam se da neće do toga on hoće da strelja? Da, pa to rade, znate, vi kad pobedite na nekim izborima ili dođete na vlast putem raznih sumnjivih stvari kao što je recimo populizam ili širenje lažnih nada ili obećanja koje nikad neće biti ispunjena i dođete na vlast, onda vi oko sebe nemate nikog. Vi morate da formirate ko će s njim. Hoće samo oni koji su pokupljeni sa ulice ili koji su najniži nivo, polusvet. Tako da on je verovatno se okružio tako polusposobno, ne znam, Nebojša Krstić, to je njemu glavni ideolog. Zamislite čovjeka koji širi ideje Nebojša Krstića. Mislim, to je ili ne znam, neću da ulazim to, mislim, baš mi briga na kraju krajeva, ali mislim da su svi ljudi oko njega, uključujući tu nesretnu doktorku koja se gađala nekim njoj sa svim stranim izrazima, to je jedan nesposoban svet, to su neki koji su tu došli tako, pokupljeni odavde i odande,
I zato je sve tako. Zato je taj Mića direktor EPS-a, mislim, vlasnik pečenjere Fantazije. Ali vam zanimljivo to što je neko primetio da su uz vas stali svi, a uz doktorku ni jedno lekarsko udruženje, na primjer. Pa ni, da. Niko je nije podržao u tom stavu. Pa da, kako može da podrži? Ali šta je poenta ovde? Vi ste stvarno na ulicu, vi ste rekli naše muke će rešiti ulica i taj trenutak se približava u julu na portalu novo.rs i prošlo je neprimećeno. I dolazimo do ovog trenutka. Da li je kriv Čaušesku, kog ste vi naveli, ili je kriv vaš film pa da vas izbaci u prvi plan? Ne verujem. Ne verujem. Film je sitna, kako da kažem, bojazan te njihove sad. Znate, ta Jelena Trivan, ona je prebeg iz Demokratske stranke u njihovu stranku i ona je osuđena na to da se stalno dokazuje kao pravoverna. I ona je sada videla da je to film koji može da aludira na Radovana Karadžića. Nigde nema to eksplicitno, niti u to filmu Radovanu Karadžiću. Ali moglo bi to tako da se shvati i onda je ona to htela da stekne poen, htela je da to... I uradila to je krajnje nespretno, zato što je usput porušila sve u staklarskoj radnji, uključujući i znamenite reditelje kao što Želimir Žilnik ili Srđan Dragojević. I oni su izgubili film. Ona je odjednom počela da se ponaša kao neko koji je izgubio kompas totalno. Od straha da će nešto da je možda kaže on i da je prebaci, da neće biti to što jeste. Ona je i direktor i službenog glasnika i MTEL-a u Republici Srpskoj. Znači ona je žena koja jako dobro živi od svog prebega s jedne na drugu stranu. Jel? I to je razlog zašto taj film... Mislim da ovi... Otko taj film znaju? Izvinite, molim vas. Dakle, mi smo čuli u Skupštini je poslanik, izvinite, ne znamo ime, da. Govorio da film nije dobio sredstva. Znate na što mislim? Upravo zato što će da dovede srpski narod opet pod... Tamo se uopšte ne pominje. Da, on zna scenarije od tog filma. On, je li vam to bilo? Jeste primetili? Pa ne samo on. Govorite. Mnogi znaju već scenariju tog filma. Ona izgleda išla okolo i radila ono što ne bi smela. A to je jedan dokument, to je konkurs. To nije nikakva zabavno štivo ili nešto što je za javnu upotrebu. Jel? Ona je išla okolo i verovatno to delila i sticala poene. Mislim, meni ona na neki način mi je žao te žene. Mislim, ona je... Što? Pa ne znam, tako mi izgleda. Bedno je to. I onda vi u toj bedi ostanete bez sredstava koje su bila namenjena za vaš konkurs, za Želnikovi, za Dragovićev. Ali pričao je Tika Stanić ovde kod Baneta Šavljanskog o toj nepristojnoj ponudi. Jelena kaže da to nije tačno, da je on izmislio sve. Ne, on mi je zvao... Nepisana ponuda je bila, samo da objasnim, ako slučajno neko nije čuo, da se vaš producent odrekne vas i da će dobiti da radi... Da će ostali dobiti da radi. Da. Znači, ostali neće štetiti ako se on odrekne mog filma. I on je rekao, naravno, da neće. I on me zvao 5 minuta posle tog razgovora. Još vruć, ispričao mi je to što je ovdje ispričao. Prema tome, ne bi on mogao ništa da tu doda i oduzme. To je bilo tako, verovatno tako. Cijelo vreme je bila, kada je jedna poštena komisija pročitala i rekla, ovi su filmovi zaslužili da budu finansirani. Žilnik, Dragović, Marković. Kada je to odlučila, oni su ušli u paniku i počeli su da lome članove Saveta. Tu su bili za zabranu, odnosno za nedavanje novca, za rušenje tog konkursa su bili i naše kolega. Izvolite se. Lekić. Evo i ja ću. Lekić. I ne znam ko je još sve bio. Izgleda su se najčasnije poneli zapravo službenici koji su tu bili po Divoltu, službenici filmskog centra koji su bili protiv toga. A najtanji su bili oni koji su imali veze nekakve sa umetnošću. Tako je to.
Ali šta je to sporno? I u ovom napadu na vas sada bivša supruga Aleksandra Vučića kaže Vučića treba streljati jer je davao pare Goranu Markoviću. Je li vama ikada Vučić doneo pare? Pa ne znam. Pa to, jer šta je tema? Ako radite za državu, je li to zavet ćutanja? Ne to. Nego ja mislim da oni shvataju državu kao svoje vlasništvo. Znači, ako RTS, na primjer, finansira neku seriju, to oni daju svoje pare za tu seriju. Ne RTS, ne narod, ne ljudi koji rade tamo. Tako da oni, to je rekla i Brnabićka, pa on je dobio, kao ja sam dobio pare, kao šta sam ja, neko išao u RTS pa su mi davali pare, ja stavlju u džep, gluposti mislim. Ali čekajte, samo da vas podsjetim. Baš jedan od, evo videli smo od glavnih junaka filma Tito i ja, mislim na Lazara Ristovskog. Da. On je, gostujući kod mene u jednoj ranijoj emisiji, rekao da nije bilo sredstava za njegov film i onda je on pozvao predsjednika Vučića koji je onda pozvao RTS i onda je RTS našao sredstvo za taj film. Dobro, ali Laza je pred toga učestvovao u njegovoj predizbornoj kampanji i izvikivao je tamo prilično nedolične rečenice. Onako, baš je bilo neukusno. Da, to je bilo moje pitanje. Da li država daje podršku umetniku pošto umetnik podrži vlast? Pa ne, ja nisam nikog podržavao nikada. Jeste imali nekad neku nepristojnu ponudu? Ne, ne. Ja sam zapravo počeo karijeru na televiziji 70. godina i zadnjih godina sam radio dve serije. O Petru Kočiću jednu seriju i drugu seriju Delirium Tremens. Te dve serije sam radio, to su bile jako, kako da kažem, pristojne serije. Jel? Neobično za inače dnevni program RTS. Ali nije mi trebala nikakva kontrauslugu da im učini, jel? Naprotiv. Ali kako razumete taj argument njihov, eto, mi smo mu dali pare, a on pljuje vlast? Pa zato što oni misle da su to njihove pare. To je to. Ali vi opet sa druge strane idete u potpunu kontru. Vi kažete ja nemam ništa sa ovim režimom i idete korak dalje. Vi kažete ja čak nemam ništa ni sa ljudima koji imaju nešto sa ovim režimom. Koliko ste se kolega ili prijatelja odrekli? Pa, je li to pametno? Pa, jednostavno, pa i u jedno vreme sam baš onako, sam pokušavao da se distanciram, ali i oni su se distancirali od mene. To je prirodno. Znate, prirodno se ljudi, ova zemlja je toliko podeljena i toliko se ljudi svrstavaju na jednu i drugu stranu da već skoro da nemamo nikakvog kontakta, ja ne znam, sa Lazom Ristovskim se nisam video možda 5 godina. Jel? Nisreli? A radili smo jedan film. Niste se nisreli nigde? Ne, uopšte. Ja sam jednom, doduše, bio u pozorištu, kad je bio u Narodnom pozorištu, kad je bio onaj upravnik, onaj dirigent Savić, i onda je bio, neka premijera je bila i bila je puna sala SNS-ovaca. On ih je pozvao i ja sam uvatio ženu i okrenuli smo se i otišli kući. Mislim, nisam teo da budem prisutan tu. Jednostavno ne želim da imam dodir nikakav. I nikako, ništa nisam nikome rekao, ništa nisam. Jednostavno, znate, najgore bi mi bilo da me neko, recimo, slika sa Vulinom. Pa to me ne bi oprali ni Dunav, ni Sava doživotno. To mi je najveća opasnost koja postoji da me neko, recimo, uslika sa Vulinom. Ne plašim se više bilo čega od toga. Dobro. Sad ste dali svojim neprijateljima municiju, samo da znate. Da vas ne uslikaju negdje. Da ne naprave montaž. Ali, evo sad smo poredili ta... Ajde se vratimo na ovaj trenutak. Da ne poredimo dva vremena onda kada vas je kolega prijavio za veleizdaju. Samo na kratko da se vratimo na ovaj trenutak. Da li je u pravu vaš prijatelj, vaš, da kažem i više od toga, saborac, Dušan Petričić, kada kaže da se vlast u ovom slučaju uplašila jer je prepoznala sopstveni strah, da je zapravo Čaušesku mnogo pre nego što ste vi to izjavili prošao kroz tuđu glavu?
A on je, Duško je baš onako hrabar. Mislim, mi smo stari prijatelji, mi smo bili u vojsci zajedno, išli smo u školu jedno vreme zajedno i paralelni životi, iako on bio otišao u Kanadu, stalno smo se viđali i sad smo jako dobri prijatelji i delimo svoja, ajde da kažemo tako, uverenja, jel? S tim što je on znatno žučniji od mene, ja sam prema njemu mirna devojčica. Ali on je takav, temperamentan je i on ne može da izdrži bilo šta da ne kaže i da ne nacrta. Uh-huh. I kao što ste primetili, on crta suštinu. On crta nešto što se ne može hiljadama reči opisati. Jel? I što je svakom jasno. Ko ne zna šta je ovde, kad pogledate njegove karikature, onda jasno shvata šta se dešava. A vraćam vas na pitanje. Je li to to? Je li on ubio suštinu? Zato što sa medija, sa nacionalnih frekvencije, odjednom neki Goran Marković hoće da strelja. I da. Ja stvarno ne mogu da zamislim vas kao snajperistu nekog gidi ili sa puškom. Ne znam, znači, stvarno, ja ne mogu da zamislim. Mislim da malo ko je jedan film vaš video ili čuje, pročitao i jedan vaš intervju, to može da vi. Ali da li ove vlasti, da li je ona vas iskoristila da pokrije to o čemu smo malo pre pričali? Pa ne znam, ja ne mogu da... Ili treba da joj se crta, čovjek nije rekao, pozivam pa ne, na krv, nadam se da li kao Kesić je... Kesić je vrlo lepo to objasnio, hvala mu, zato što je on objasnio bolje nego ja. Kakva je to radnja bila. I to ni stalno rade, te radnje. Pa sećate se koliko je bilo objava o atentatima, o zaverama, oni hoće i tako da. Oni to fabrikuju. Čim je neki problem, oni naprave oko toga. Mislim, to je, ja ne znam, ja mislim da i slabovidima je već jasno, prozirno, koliko je to jedna besmislena lagarija, sve to. I šta onda? Onda opet imamo i tu drugu tezu, pa dobro, vi kažete to je bilo da se zamagli trenutni problem, lagarije i spinovanje, ali opet neko može da kaže čekaj, ako neko može ovo velikom Goranu Markoviću da uredi, ako može da ga izrešeta rečima, verbalno, da ga izreže kao što ste vi bili, pa onda može svako. Pa može, mislim, to je sad, kod njih, ja ne znam, ne mogu da dokučim kako se taj mehanizam kod njih odvija. Ja samo vidim fragmente, vidim ove u Skupštini, one Atlagić. Ili one u Nišu što je rekao da sam ja džukila. Na osnovu čega sam ja džukila? Jel? I tako dalje. Oni sada, to kad se pokrene i kad neko lansira, oni hoće mene da streljaju i Vučić nekoliko puta kaže neka me streljaju zato što sam sazidao ove silne puteve. Ja ću da ga streljam zato što je sazidao puteve. Da li vidite u tome bilo kakav smisao? Naravno da nema i baš ga briga što nema. To je namenjeno ljudima koji ni ne traže smisao stvari. To je namenjeno ljudima koji slušaju tako šta god ti ova žuta štampa ili ovi porno kanali televizijski prikažu, jel? Pa da, ali evo sad ste mi rekli to. Dakle, cijela propaganda i ovi kanali, na početku ste mi rekli da vas ljudi zaustavljaju na ulici i da vam pružaju podršku. Da. A da li ima i suprotnih primjera? Ne, nisam još uvek doživio. Čak nisam ni na internetu pročito ništa ružno. Zamislite, očekivao sam da mi neko, makar ti botovi, nešto. Ništa. Nijedno. Baš me žena pitala, kaže, ti nešto prijatelju? Rekao sam ne. Stvarno ništa. Pa ja moram da priznam da je na najavu vaše gostovanje u ovoj emisiji bilo najviše reakcije do sada i da je pravi mali verbalni građanski rat vođen na društvenim mrežama, ali ne treba to da vas uopšte... Ja nisam primetio ništa slično. Da vas dotiče. Ali, i onda stižemo, hajde mi objasnite kakva je to država u kojoj čovjek koji je 10 dana neprijatelj, državni neprijatelj, pre 2 dana, je li tako bilo, postaje ličnost godine po izboru
nedeljnika Vreme. Kako može to i jedno i drugo? Pa, ja, ako ćemo pošteno, Nataša, ja mislim da nisam baš sasvim zaslužio tu titulu i da je za to zaslužno ovo o čemu smo govorili. Jer sam pogledao spisak tih ljudi koji su ranije bili, to su uglavnom bili i političari, javni radnici, ozbiljni ljudi. Baš šta kažete? Dobro, ali nije bilo mnogo umetnika ili nije bilo uopšte umetnika. Ne, ne, a čekajte, stanite. Samo da vas ja, da pročitam obrazloženje, pa onda vi nastavite kako niste zaslužili. Molim vas. Ovo je samo deo obrazloženja, dugogodišnjim filmskim i književnim radom, ali javnim angažmanom, Goran Marković je dao nemerljiv doprinos borbi protiv nacionalizma, autoritarnih tendencija svih vrsta, afirmisao građansku hrabrost, kulturu dijaloga i sećanja i nikada nije pristajao na nasilje. Da, pa dobro, hvala. I kako niste... Hvala. Pa dobro, ali nekako me začudilo me zato što nisam sebe video u takvom nekom svetlu. Dobro, znate šta, ja imam taj mehanizam da sve nagrade i sva priznanja zapravo pokušam da zaboravim i da kojim slučajem ne poverujem u njih. Jer ako počnete da verujete da ste vi ličnost godine, da ste jako značajna ličnost, ode mast u propast. Mislim, bolje ne. Čak i ovako tutulo. Vi zovete nagrade, doviđenja i hvala. Jel se tako rekao? Doviđenja prijatno. Doviđenja i prijatno, jeste. Da. Pa jeste. Ovo je za životno delo, tako zove. Pa dobro, to je lepo. Kako neki ispraćaju i tako. Znaš šta je to? To može samo neko ko ima nagrade. Da ih tako doživi. Pa dobro, ne, mislim, ja nastojim da se malo šalim sa tužnim stvarima i sa stvarima koje nisu za smeh. To je u ostalom moj rukopis i u filmovima i u onome što pišem. Ja mislim da se svaka stvar može ismejati, najstrašnija, i da zaslužuje da bude pretvorena u smeh da bi se nekako ublažio jauk. Tako da, mislim, između tragičnog i komičnog je jako mala razlika. To je samo razlika u izražavanju bola. A vi ste majstor da to pronađete i zato smo odrasli na vašim filmovima. I u nastavku malo i o filmovima, govorimo i o delima i o vremenima. Ovakvim i onakvim. Goran Marković je naš gost, ostanite uz nas. Goran Marković, gost emisije Persona non grata, tako su ga mediji napravili, ne mi, nego neki drugi, i nastavljamo razgovor o tome da li se mogu porediti, na primjer, 90. i ove današnje. I vi uporno čuvate identitet vašeg glumca koji vas je optužio za veleizdaju, poštujem to, ali mi zavolimo i glumce, zavolimo reditelje, vežemo se za njih i verujemo da su to oni ljudi kakvim ih, na primjer, vi nama predstavite u vašim filmovima. Pa da, to je velika greška, zato što jako mnogo značajnih umetnika su vrlo sumnjive ličnosti. A ima i onih koji nikako da uspeju, a prefinjeni su duhovi. Jako fine ličnosti i pametni, načitani i sve, a fali im nešto. Taj prokleti talenat je, kako kažem, iracionalna stvar. Ne možete to naučiti ili prizvati. Ili imate ili nemate. Tako da, taj moj prijatelj je i dalje jako dobar glumac. I ja mu skidam kapu za njegovu. I mogli biste sa njim da, na primjer, sad radite na... Po teoretski bi mogao da, kažem. Da se desi. Da, onako, profesionalno. Da. Zanima me šta bi on rekao. Ali da li se mogu porediti vremena? Da li se mogu porediti 90. Mi olako govorimo 90. ali stvarno situacija je drugačija nego 90. Ali emocije, tretman pojedinca, tretman intelektualca, izdajnik, ta čuvena reč. Jel možete vi da napravite paralelu? Znate kako, 90. je još uvek ostao rudiment socijalizma i na kraju
Milošević je bio kao pokušavao da nastavi socijalističku ideju, jel? I naravno ništa od toga nije bilo, pogotovo što moja žena sve to upropastila. Ali tada ipak postojali, u socijalizmu su postojali ljudi recimo koji su radili u kulturi, su bili vrlo kvalitetni. Oni nisu birali bilo koga, oni nijedan Mića tamo nije bio nešto odlučivo i tako dalje. A onda kada je pao Milošević i kada ga je zamenila ova druga ekipa koja se izblamirala u međuvremenu, i kada su došli ovi, onda su ovi pokupili sve najgore. I stvarno, mislim, vi kad pogledate te ljude, kad pogledate taj sada jedno partijski parlament, kad pogledate te ministre, pa to je stvarno, mislim, sramota. Ja ne znam čime smo mi zaslužili da imamo takve ljude. Jer na kraju krajeva, šta je vlast? Vlast je servis. Vlast bi trebala teoretski da bude servis da opslužuje svoje građane. Za određenu platu oni treba da rade neke servisne poslove. Jer to je isto kao šef sale u nekom restoranu ili kondukter u vozu. Jel, to su takva zanimanja. A na oni odjednom dobijaju, valjda ta vlast je do te mere opija i do te mere drogira te ljude, da oni dobijaju odjednom neke atribute koji su bizarni, ludački čak, ili prostački. Ali vidite, baš u ovom filmu Tito i ja, sad smo imali dva inserta iz njega, baš imamo Gagu Nikolića koji je učenjak, pa mora tamo da, što bi se reklo, rinta. Pa ga deca pitaju još to pored takvih škola, a on kaže pitajte njega. Dobro, to je i kao i Beovac u filmu, jel? Aha, jeste. Da. Ali onda izgovara, zar vas nisu učili, jedan je na nebu. Jel danas isto tako, pitajte njega, kad se kaže pitajte njega, ne misli se na Boga. Da. Pa tako izgleda, mislim, ko mora da ga pita i ko želi da ga pita. Jedan veliki deo ljudi uopšte je raskrstio sa ovom vlašću. Mislim, ja znam mnogo ljudi koji uopšte ne gase televizor kad ga vide. Gase, menjaju kanal i šta ja znam. Jednostavno, ne može više to nervno se izdrži. To je jasno, i onda će oni reći pa to je ova elita. Koji problem ima vlast sa elitom? I ovaj Atlakić vas je isto, kad je naveo Petričića koji vas je čuvao, Teodorovića koji je pisao peticiju za vas. Dakle, šta je problem sa tom, eto, malobrojnom elitom? Pa, ko bi ih znao? Ja da ih tumačim, pa elita, valjda, stvarno ne mogu. I niti me interese, pravo da kažem. Oni nisu moj predmet interesovanja. Nisu, ali jesu, ali trpite posljedice. Pa dobro, koliko, mislim, za sad sam još uvijek čitav. To još uvijek me malo brine u ovoj rečenici. Pa dobro. Vas ne? Ja sam već u godinama kada nemam baš toliko mnogo da izgubim. E pa, ajmo kod toga. Dakle, Veljko Lalić u Nedeljniku, ne znam da li ste čitali u Nedeljniku, da, otvara list baš sa pitanjima zašto baš Goran Marković? Zašto je on meta? Pa odrasli smo na njegovim filmovima, navodi vaš, evo vi ste sami rekli, godine. Pa njegova majka je majka svih nas. Mi smo svi Oliveru Marković doživljavali maltene kao nacionalnom majkom, gledajući je. I onda, šta biste vi rekli? Što biste vi smetali? Je li imate vi neku političku ambiciju? Ma ne, imate... to je, ja mislim da je to konfuzija, da je to potpuna udaranje o Martinele kugle. Da su oni u takvim nekim panikama ili da su u takvoj jednoj konfuziji opštoj, dezorganizaciji, da je dovoljno da se pojavi neko i kaže ajde ovo sad ćemo da od ovog napravimo zaveru i tako dalje i da oni svi prihvate ova nesretna Darija Kisić, ona upotrebljava izraze koje ne razume, ova predsjednica vlade takođe potpune besmislice izgovara. Jel? Oni svi samo lupetaju da bi na neki način pravili gužu i da bi pravili buku oko svega toga.
Mislim, to sve nema nikakvog smisla i to će verovatno za dva dana biti zamenjeno nečim sledećim. Neki vanzemaljci će da napadnu Vučića. Vrlo verovatno da hoće, ali do tada me zanima šta je vaša odluka. Da li odustajete od filma, ponavljam to kad ste rekli, ako dobijem projekat, ovaj veteranski neki da. Za doktora D, dobio sam, a ako ne, onda odustajem. Da li ste odustali? Pa, ja ne odustajem od tog projekta. Pokušat ću na sve moguće načine da ga snimim. I to, naravno, pokušat ću da ga snimim ovdje. Neću da idem negde sa strane, da mi kažu da sam strani plaćenik, da mi stranci finansiraju film o domaćem ratnom zločincu. To bih morao da snimim ovde i bilo bi jako važno da se to snimi, zato što to nije prvo nikakav film o Radovanu Karadžiću, samo je povod. Bilo je nekoliko takvih slučajeva ovde. Ovde se skrivao i Mladić, skrivali su se ostali ti begunci. Jel? Tako da sam ja kombinovao jednu priču koja govori o tome šta se dešava sa čovekom koji reši da postane drugi čovek. Da, i toliko se iskamuflira da i sam poče da veruje da je neko drugi. Dobro će odmi čudak. Podobno nešto, da. Bioenergetičar ili šta li. Ali ono što je važno i što je možda sporno u svemu je da on ima čiju podršku u tome? Pa naravno, ima podršku službe državne bezbednosti. I to jedno krilo, drugo krilo ne zna to. I to je zapravo glavna drama u filmu, u toj priči. Da postoje dva krila koja su konkurentska i koje pripadaju različitim političkim opcijama. Meni je jednom urednik na televiziji bio je Vasilije Popović ili Pavle Ugrinov, mu je bio pseudonim, rekao mi je, znaš Gorane, ja sam bio klinac, jedini pravi junaci našeg vremena su udbaši. Ja sam rekao, kako misliš? Pa tako, oni sve znaju. Oni su svi znaju napred. Da ne govorimo o tome da oni i određuju našu sudbinu. Jel? I jedina zapravo konstanta koja stvarno traje, već dugo je, i ima veze sa Jugoslavijom, ima veze sa našom prošlošću, je služba državne bezbednosti. Oni su nešto što traje i što je organizam u organizmu. Jel? A kako to objašnjavate? Govorimo o zemlji u kojoj se svaka institucija raspala, sve sem jednog čoveka, a da je ova služba opstala. Boga mi, ova služba radi odlično. Još jedna služba radi, to sam se lično uverio, Grobljanska. Oni rade kao sat. Oni su stvarno svaka čast, to je jedna savršena organizacija, Groblje. A DB je također savršena, po meni, organizacija koja je na neki način sama sebi cilj. Oni ne služe nekome ili služe sada ovome, pa će sledećem da služe ili da obslužuju sledećeg, ali zapravo oni su sami kao organizacija imaju svoj neki smisao, jel? Koji prate. To mene interesuje. To je zapravo interesantno u toj celoj priči. Ne Radovan Karadžić. Dobro, Grobljanska dođe da završi posao, a ova... Boga mi nije. I da vidite kako je to tamo funkcioniše perfektno. Jel? Da. Nešto ih doživljavam da ih ja više sresti. Ja sam imao, nažalost, da... imao sam jednu seriju poseta. Nažalost. Da. Nažalost. I onda je bilo to, vraćamo se na nagrade. Znate, mnogo je lepo počelo i delovali ste, baš je ovo bio mesec nekako vaš. Od one dodele nagrada, kad su svi studenti izašli na binu sa vama, kad ste vi sami rekli, pa zbunio sam se sad više, ne znam šta ću da kažem. Pa u moru tih svih nagrada, da li je taj trenutak bio neki poseban za vas? Pa jeste, kako ne. Ipak, znate, to su... ja sam proveo čitav vek, pored ovog što sam radio na filmu i u pozorištu, kao profesor. I ja sve te ljude znam od prijemnog ispita, pošto sam bio profesor na prvoj godini, onda sam po defaultu sam bio predsjednik komisije često. I sve sam ih gledao kad su prvi put došli. Klinci, uplašeni i tako dalje. I onda sam vidio kako su postala, masa njih su postali znameniti reditelji i veliki umetnici. I onda, znate, to je jako lep osjećaj.
Naravno, ja sam predavano prve godine, ja nisam ništa mogao da ih naučim. Niti je trebalo da ih naučim. Ali sam bio tu prisutan kad su oni počeli da rastu i kada su počeli da se razvijaju. Posmatrao sam ih kako. I to je za mene jako velika životna satisfakcija da su mnogi od njih stali na tu binu i pružili mi ruku. Ja. Nisu morali, možda su neki mislili da sam ja neko loš ili šta ja znam, ali uglavnom ih su bili svi. I ima ta, onda ste imali i onu turu sa gledaocima kroz mesta gde ste svi snimali svoje kultne filmove i to je jedan poseban da, to je opet put u prošlost. Festival smislio kao neko. Da, a znam da vi imate taj problem. Vi ne volite da se vraćate u prošlost niti da gledate stare filmove. Ne volim uspomene, ali dobro, mislim. Da. Ok, nećemo u to da ulazimo, ali hoću da vam kažem da sam bila u publici kada Janko Baljak predstavlja svoj film o Želimiru Žilniku i izlazi. Prvo je bila ovacije posle tog kratkog prikaza o vašem, toj, da kažem, turističkoj turi. Ali onda dolazi scena kada na scenu, na pozornicu izlaze Janko Baljak, Želimir Žilnik, ugledam vas iz publike koji aplaudira i jednom i drugom. Da. I evo sad kad bih vas pitala šta je zajedničko vama trojici, sem što ste i vi i Žilnik ostali bez para za film? Znate kako, njih dvojica su svakako veoma hrabri ljudi. Moram reći da je Žilnik za mene bio uvek idol. On je nešto što sam imao kao pred sobom, kao moralnu vertikalu, tako se to kaže. Mislim, to je, njegova ličnost, to se vidi u tom filmu, je neviđena. Mislim, to se retko sreće. A Janko je isto takav čovjek. On je isto hrabar. Sjetite se naslova koje on snimio. Tako da je, njih dvojica su baš onako, mogu reći, hrabri od mene. Ja sam radio filmove pa s alegorijama, pa metaforama i tako dalje. Pa ko shvati, shvati, mislite? Molim? Pa ko shvati, shvati. Pa da. A oni su ljudi radili direktno u srce. Tako da je, oni su baš onako hrabri i dobro je što je Janko napravio film o njemu, zato što je on ta kategorija. I pričali ste kako kada snimate, to je bilo, ja mislim, za film Majstori, majstori. Kada snimate, u stvari uopšte ne mislite, samo sledite svoj instinkt i tražite smešnu stranu tužne stvarnosti. Jel možemo da je nađemo večeras? Pa kako ne? Ipak je pred novogodišnje emisije. Pa ne znaš šta. Najtužnije po meni je to što ljudi odrede jedan datum kad treba da budu srećni, 31. I onda se napnu da budu srećni i nikad to ne ispadne baš tako kao što su se nadali. Ali možda bi bilo bolje čekati neki drugi trenutak i iščapkati neki drugi trenutak za sreću. Ima ih toliko. Da. Pa da, onda 1. januara samo boli glava od tolike sreće. A ono za Petričića i vašu vezanost životnu ima i konačnu rečenicu koju niste rekli malo pre. Šta? Što beš? Da ste bili u školi, da ste bili u vojsci, da ste bili na poslu i da ćete na kraju završiti. Na kraju ćemo po predviđanjima predsjednice vlade završiti u ludnici koju će ona sagraditi za nas. I neko je u skupštini rekao da sam ja lud ili da smo mi ludi. Oni smatraju da svi ljudi koji ne misle kao oni su ludi. Znate, a to je dosta interesantan simptom, jer znate, i ludaci misle da su svi okolo nenormalni. Jedino su oni normalni. Tako da je to ko je lud, ko nije lud, je stvarno jedno i psihijatrijsko, i psihološko, i filozofsko pitanje. Znate, ako ona, predsjednica vlade, presudi da smo nas dvojica ludi i da treba sagraditi ludnicu za nas dvojicu, mislim, šta reći na to? Znam ja, ajde ovako da pokušam. Da idem na pregled, možda bih mogao da odem na pregled kod nekog psihijatra da mi izda uverenje da nisam lud. Ili, mislim da isto Veljko Lalić rekao, možda je bolje da su vas uhapsili onog dana pa da prođete poligraf, pa da kažete ja neću da streljam predsjednika. Ali ajde da vas na kraju pitam, da li vi osjećate da je ipak nešto drugačije? Dakle, imamo
proteste, imamo rezultat protesta, imamo probuđen narod koji nema strah ni od bagera, ni od huligana. Imamo vlast koji vrlo nervozno reaguje. Da li osjećate nešto što poslednjih 10 godina niste? Promenile su se stvari. Prvo, ljudi su se uglavnom oslobodili straha, videli su da je to zmaj od papira i da je to uglavnom teško foliranje, to bau-bau. Naročito s tim fotografije, te gluposti kao 5.000 dinara stiže mandata kazna. Jel? Pa ne bih platio te 5.000, makar otišao u Padinsku skelu. Pretpostavljam da svi ljudi to misle tako. Da je malo oni koji odu pa plate to. Jel? Pod jedan. To izaziva kontraefekat. Vlast je počinje da se plaši. Ona osjeća da nisu više, ne drže te ljude u hipnotisane. Ne drže ih vezane. I onda je to je potpuno druga situacija. I ja mislim da vlast, ako misli da nešto uradi sa sobom, da bi morala to da uzme u obzir. Da bi morala da uzme u obzir da se ljudi više ne plaše i da prestane da ih plaše. To ne funkcioniše više. To ne radi. Nema nikakvog efekta. Ajde da ostavimo vlasti da odluči šta će da radi, šta mi, šta građani treba da rade, da vi i ja, evo hipotetički da zamislimo. Vi ste reditelj, pa vam je lakše da zamislite sledeće godine u isto vreme sedimo na istom mestu, a da ne vodimo istu priču. Pa, šta treba da se desi? Ja se sjećam kad je pao Milošević, kako smo u RTS ušli tako neko, ne znam, jedna grupa ljudi i pričali smo odjednom. Do juče to nije moglo da se priča, a od danas je moglo da se priča. Jel? Uh-huh. I to se desi vrlo, kako kažem, u suštini lako. Taj prelazak od ropstva u slobodu je prirodan i ne treba mnogo čovjeku da nešto zamišlja i da radi na tome. Mnogo vam hvala što ste bili gost emisije Persona non grata i izvinite na svemu. Ne znam, ništa, zašto nema, ja imam potrebu da se izvinjavam? Vi nemate razloga da se izvinjavate. Ne, pa ja imam... Nema niko razloga da se izvinjavam. Dobro. Čuveni Goran Marković bio je naš gost. Ostanite uz N1.